Ništa, ništa, ništa. Snimljava ovo kako se izlači. Da, da, da. Vidiš, ide u dubinu. Dobro je, brod nam je daleko. E, samo... Samo lagano. A ja spremam kotlić. E, sad malo ga... Probaj da ustaneš, možda ti lakše. E, ovo može biti... 20 kilaš. Ali okreni se da uvek budeš iznad... E, to, to, to. To, to. Mislim, digo si ga sad na to, je dobro. Ne, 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 drži, drži. E, to, i odmah, op, i dižeš ga lagano. To. E, tako sam i ono... To, to, to. E, samo... To predzec tu već? Nije, nije. Čekaj, ovako bolje, e da, ovako je bolje, da, da, da. Dobro je, dobro je, dobro je. Samo pazi, možda će ispod čanca. Dobro, dobro, dobro. Dobro, dobro. Ti baš imaš sreće s tim, a? Ili je to znanje? Šta ti radi? Ništa, ništa, polako. A probaj malo da ga isforsiraš na gore, zato što idemo na onaj greben. E, tu ću ja možda morati... Ne, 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 ja ću upali čamac pa da ga pratim, možda uzvodno. A? Samo da ne legne dole na dno. Dobro, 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 dobro. E, ovaj... Vidimo se. Nastavak. Samo pazi na taj ugao štapa. Ustani, možda ti je lakše. E, to, to. Ja sam samo bojao da pređe preko onoga grebena, ali prešao izgleda, tako da je okej. Pa ovo ima... Ovo izgleda lep som. Neka, neka. Nisam ovako onoga vuka, ali... Dobro, dobro. Vidi, vidi, evo, mehurići se vide. Aha, je li to predvaz, jel? Vidi, vidi, vidi mehur. Da, da, da. Da, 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 da. Što sam te uvjetiti? Oću, oću, sad ću rukavicu, čekaj. Samo pazi. A? Čepčici. Ima 20. Ima i 20, ja mislim ima i više. E, nastavak. Ček, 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 ček. Bravo.